Treba mi stručna sprema. Neka diploma. Nisam ja kriminalac, ko neki. Tom, kako da kažu vam, nije kriv, mislim, ne napravil nikakav prekršaj. Život je onako jedna velika prevara, mnogo veća od ovih Anđelkovih falsifikata. Tvoj otac je najbolji čovek u Jugoslaviji. Sad ovako malo zavrnem, da ne bude potpuno čitko.